I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, danas igramo meč Masters. Imao sam neki problem, nisam mogao iz nekog razloga da izbacujem video, ali sam ga popravio, tako da ću sad zamoći da izbacujem video svaki dan. Danas možda izađe 2-3 klipa. Ako mi se opet ono ne desi. Tako da idemo sad da kliknemo play i da igramo. Igraću s ovom diamond karticom. I igram sa likom koji ima 1779 trofeja. Ove kopčeke treba da spustimo dole i dobijemo 10 poena. On ima ovu common karticu, tako da ću ga verovatno pobediti. Moj je red, da vidimo šta imamo. Mogli bismo ovaj kopčeg da spuštamo ovako polako. I ovo ćemo da uradimo. Kako ne bi uzeo ove crvene. Napravi ekstra move, ali nema veze, dobije jedan dodatan poen. Meni je uzeo ove zvezdice, sve mi je. Da li ima plavih? Nema. Mogli bismo možda da probamo. Ovako. I ovako. Sad sam dobio ove plave zvezdice i njemu sam uzeo ove crvene, to je super. Ali dalje me vodi za 5 poena, što nije dobro. Nadam se da ću ja ovaj kovčeg da srušim tu dole. Sve mi je uzor, nemam šta da ih. Prvo ću ovo ovako. Ali svakako opet ništa. Možda ovako. Sad će on crvene ili plave meni da uzme, vidjet ćemo. Samo da ne znao sam da će to uradi. Evo, mogu možda da spustim ovaj kopčeg. Da, evo ga. Spustio sam ga, nice. 10 poena sam dobio, to je super. Evo i ovo još. Super. Možda pobedim, a možda izgubim. Samo da ne vidi ekstra move, evo ga. Nije video, super meni. Evo ga. Ovo. Mogli bismo možda da rasturimo ovu raketu. Zato što ovo je zadnja runda. Ja bi da pobedim. Ovaj kopčeg ne možemo da se rušimo. Evo ga ekstra move. Ovo brzo moramo da igramo sada. Daj da vidimo jer imam. Evo ovo ćemo. To je to. Iskreno možda ga pobedim, možda ne. Ja mislim da bi trebalo da pobedim, nadam se da neće nešto puno sad da mu se namjesti. Dobro je, još jedan potez, izgleda sam pobedio. Samo da ne rasturi ovu raketu. Dobro, menjaj ti slobodno. Izgubio je svakako. Falimo i dalje. Puno, 10 poena mu fali da me stigne. Jedno ovaj kopčeg nekako razrušio, to ne može. Moja pobjeda, GG. Ajdemo još jednu da odigramo. Dobro je, pa nisam izgubio više, nemam diamond kartice, ja baš volim sa diamond karticama da igram. Njegov red. Meni je još bolje što je njegov red, zato što ja nemam ništa sad da igram. Imam tu malo nešto, to sve bez veze.
posle ovog videa će verovatno izaći još jedan video, ne znam, vidjet ću, ali danas sigurno izlazi dva ili tri klipa. Šta bi sad mogli da srušimo ovako ovo, skoro smo ga srušili. Ajde, ostavit ćemo kopčeg, jer ne možemo svakako, pa ćemo ovo plave ovako. On ne može da ga sruši svakako. E pa nije fora tako. Ljudi, razmišljaš sam i ja to da uradim, ali ne znam baš čekiti da potrošim tako bez veze. Ja bi to iskoristio na onu strujicu, pa kada rasture onako skoro cijelu mapu. Ali na veze, ja ću verovatno onda sljedeći kopčeg. Jer ima negdje plav, evo ovu mogu. Evo, ja ću ovako da uradim da bi mogao što prije da ga sustignem. Evo, sad sam dobio strujicu. Evo, još jedan kopček sam srušio. Rakete i svega imamo puno, ali ja ću da ovako malo promešam. Možda mi se nešto namestilo, nije ništa. Ali ćemo da odigramo ovo. Ništa, ne može ništa. Joj, sad sam vidio da sam mogao ovu raketu. Ali neće ona ne stići. Dobro, ova zelena munica. Municu još nije diro. E, sad imam ekstra mol ovdje. Što je stvarno super. Evo, i sad ćemo strujicu da aktiviramo. To je isto veoma super. I možemo i kopčeg isto da srušimo. Ljudi, nadam se ćemo pobediti. Mislim da ovu plavu bombu ne može da uništi. A je da je uništi. Nije na sredini mape, ne bi uništila toliko puno. Sad imam prvi ekstra move. Što je dosta loše. Opet. Možda čak i izgubim. Opet, ovaj lik nije normalan, pobjedit će na 100%. Ja mislim da nema više ekstra mova. Nema, dobro je. E, sad ću ja, nema plavih zvezdica. Mogu bi možda ovo da uradim. Misli se možda padne koja, ali probat ću ovako. Sad imam plave, samo da mi ne dira plave. Opet on meni plave. Ništa, ljudi, ja sam verovatno izgubio ovdje, nažalost. Ali ćemo da vidimo, možda čak i uspijem. Što bi mogli da igramo? Možemo ovo. Ništa, izgubili smo, evo, ovo ću bez veze ovako da odigram, nije mi ni bitno, izgubio sam svakako. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Evo, kolekta ćemo samo još ovo. Evo. Šešir, dobro. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe-ujte mi se na kanal. Mi se vidimo u nekoj narednih epizoda. Do tada, vidimo se. Do tada, veliki pozdrav. Ćao!